Ciao, ciao. Napravimo te fenomenalne fotografije koje će svedočiti o prvom Red Bull Sound Clashu u Beogradu. Vreme je izabrala crvenu, Senida plavu, jel to... Daće vam još minut za fotografije. Jajno, hvala. Može neka interakcija... Ja ću zamoliti kolege, napravim interakcije, da mi pomogu da postavimo stolice za nastavak konferencije. Da. Prenesimo na učinu. Te vele. Kaj si rekao? Hvala vam puno. Sada da slobodimo pogled kolegama i novinarima sa televizija i ostalih medija. Dok lagano nameštamo set up za nas. Dobrodošle. Tako da te vidimo. Dobrodošli, poštovanje. Ajmo da se skolim. Ajmo, ljudi, ajmo. Pa izlazimo odavde. Tajni prolazi.